Danas se ovde na Paliću održava 11. po redu čvarkijada. Idemo! Po lepom sunčanom, ali i prohladnom danu, okupio se veliki broj zainteresovanih posetilaca da na licu mesta proba i kupi sveže čvarke, ali i ostale delikatese koji su ovde bili izloženi. 17 ekipa je se prijavio ovu godinu. Imali smo i prošle godine više, skoro 20 ekipa, ali kad smo počeli, počeli smo sa 10 ekipom. I šta je svrha? Koja ekipa napravi najbolji čvarak? To sad očekujemo, još nije kraj, žuri već radi. Uvek ima i bolji i loši, ali u suštini svi su zadovoljni, to je najbitnije da provedu tu na Paliću jedan lep dan. Odakle dolaze svi ljudi? Ljude dolaze iz okoline, ali dolaze iz Novog Sada, iz Beograda, ali kao takmičari to iz okoline. Znači Palić, Hajdukovo, Bački Birograni, Šupljak, čak došli su iz Matonoša, onda iz Subotice, tu iz okoline. Sa svih strana. I šta je to što je čvarak u ishrani ovog stanovništva ovdje? To je jedna važna prehrambena namirnica u zimskom periodu. Jeste, mi trudimo da jeste, zato i organizujemo to već 10 godina tu na Paliću, topljenje. Mi inače imamo mesaru i stalno imamo i čvaraka. Mi smo inače sa kožicom topimo, ali ovde u manifestaciji bez kožice i ljudi to vole i navikli su na to. I sada, da li je ovako čvarak nešto što se nalazi na stolu u svakoj kući? Jel svi to vole da jedu? Ja mislim da vole svi. Jeste. I s čime se obično? To služi kao predjelo, glavno jelo ili može da bude i poslastica? A to je predjelo, ja mislim. I to malo sol i to jako je fino, bar meni. I kako ćete na kraju da odredite ko je pobednik? Šta će da presudi? Žuri će gledati, znači ko kako, da li je dobro suvo, da ne izgori, da li je lepo seckano, ima tu više stvari šta gledaju i naravno i mas gledaju da li je to pocrnilo ili to lepo belo ostaje. Znači sve zajedno može da se konzultuje da li je to istopljeno kako treba. I je li ima neko ovako da je favorit danas možda ovdje? Posebno nikad nema, ja uvek kažem da pobedi ko je najbolji. Ajmo onda da probamo sada čvarke. Pored mene je Čaba, kao što sam već rekla, on će biti danas moj domaćin. I moram da vas pitam odmah na početku. Odakle ovako ljubav prema čvarcima, koliko dugo se bavite ovim i vidim da ste iskusni ovde, već je sve to pripremljeno, napravljeno. Pa, ja već otprilike sa ovim bavim 20-30 godina. 30 godina? I tako, tako je. Pa smo došli, ja inače sam sad kuvar u restoranu Hederi, pa onda smo došli napolje da malo pečemo čvaraka. Dobro, i jel to ima neko pravilo sad od koje nema smo... Nema pravila, neki seku na trake, slaninu, neki seku na kocke, neki na manje kocke, neki na veće kocke, kako hoće. Neki onako cepkaju kao one duvan čvarke, znači nema pravila i zato ste i vi, da kažem, moj domaćin za danas, jer možete od svake slanine da napravite čvarak, je li tako? Tako je. Tako je. I da to bude ukusno, dobro, to ćemo posle probati, nećemo napred da žurimo. Naravno. Dobro, Čaba, ajde sad dok ovaj pričamo još malo, jer vi možete meni dati nešto da vam i ja pomognem u tome. Evo, probajte, ja sam već nešto spremio, znači mi ćemo spremiti na kockice. Na kockice? Na sitne kockice. Ovoliko, koliko to otprilike, 4x4? Ovako, malo sitnije. Aha. Neke vode kad se ispeče. E, tako sam i ja čvarke pravila, da znate samo. Tako, tako, sitne. Znači, otprilike kockice od 2 sa 2. Dobro. Evo, izvolite, pa. Dobro, i recite mi sad noži, jel to ima neka pravila? Za? Za nož, koji nož se koristi? Svejedno je, nož je nož, samo da bude oštar. Jel tako? Samo nož da bude oštar. Znači, noževe oštrite, pretpostavljam, ono na dan svinjokolja, odnosno kad treba da se zečava slanina. Tako je, tako je. Dobro. Evo, ovo će biti malo sitnije. Meka. Ali dobro, to ću ja da pojedem. To ću ja da pojedem. E pa da vam kažem, Čaba, danas ste dobili pravog majstora za čvarke, tako se to radi. Neka, dobre.
I dok je Lidija učila kako da pripremi čvarke za topljenje, ja sam otišao da pronađem nekoga iz žirija da saznam na osnovu čega oni ocenjuju takmičare i šta sve kvalitetan čvarak mora da ispunjava. I evo ovako da vas pitam, šta je to što vi kao član žirija ocenjujete? Šta se gleda kod čvaraka? Pa kako je ispečeno da nije unutra slanine, što nije ispečeno. To da nije živo. Da, nije živo ostalo. I mast da bude onako, kako se to kaže, ne znam. Grskava, da pomoći. Da, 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 da. I, ali se dešava da nekada i bude prepečeno. I, da, dešava se, dešava. A evo vidim, pored čvaraka imate i uzorke masti. Da. Šta se gleda kod masti? Pa da ne bude izgoreno. Da ne bude da, pregorena. Da, da. A ovako sad kad se stvrdne, verovatno da ima i belu boju. Ima, ali nije bela, nego onako siva. Da. Dobro, Saša, to je, da se kaže, finalni proizvod, jeste. Gotovo. Postavljeno, znači, spremno. Ovo su domaće bombone od svinja. Od svinja, od gude. Da. Dobro. Ja ovaj prosto ne mogu da odolim, a da ne probam, ali pre toga ovaj moram da nađem negde Dejana. Gde mi se Dejan izgubio? Dejane, ajmo da probamo. Čekaj, evo ga, Dejan ide. Dejane, Lidija, evo, došlo momenat. Pa došlo, Dejane, momenat. Pustio si me samo da se mučim sa ovim, a ja sam ovaj to sve sama uradila. Gospodo. Uz Sašinu i Čabinu pomoć. Evo, ja ću ovaj ovde, još ovako vruće ove bombone. E, ovaj, čuvajte zube. A ja bi neki koji ima malo više mesa. E, taj, to je taj, to je taj. Ma nema tu mesa, ovo sve maslaće. Družit ću vam se. Reci mi, Saša, šta još sad može uz ovo? Neki hleb, jel ide? Da, hleb i ljubičasti luk. Znači, ovo je ono što smo želeli da dobijemo na kraju. Ovo je ta struktura čvaraka koja se em lepo lista i dobijemo tu sunđerastu strukturu u sredini. Znači, to je čvarak, čvarak i na mađarskom? Teperkir. Teperkir. Još uvek niste zapratili naš kanal? Obavezno kliknite na dugme subscribe, odnosno zaprati. I ako još niste pritisnuli zvonce, onda ga obavezno pritisnite.